U ime Oca i Sina i Svetog Duha. Stajaše Isus kraj Genesaretskog jezera i vide dve lađe i ribare, koji behu izišli iz njih i spiraku mreže. I uđe u jednu lađu, koja beše Simonova, i zamoli ga da malo odmahne lađu do obale. I učaše narod. I kad prestan učiti, reče Simonu, hajde na dubinu i bacite mreže svoje za lov. A Simon Petar, kasniji učenik Hristov, apostol, kaže, Gospode, svu noć smo se trudili i ništa ne uhvati smo. Ali eto, ako ti kažeš da ću baciti mreš, nema problema, ali ja ti kažem, vidit ćeš, nema ništa tu da se ulovi, džaba se trudimo, džaba se mreže, gubimo vreme, bolje da mi ostanemo ovamo da isperemo ove mreže od ovog mulja što smo noćas ulovili. Jer tu ribe nema, što je život sam na tom jezeru, ja znam. Ali dobro, na tvoju reč ja ću baciti mrežu. I odoše u dubinu i počeše izvlačiti mreže i moradoše još da zovnu i drugu lađu da im pomognu i napuniše obe lađe ribom i obe se lađe počeše prevrtati i jedno ih izvukoše na obu. I kad vide Simon Petar, pripade, kaže se, kolenima Isusovim i reče, Gospode, idi od mene jer sam grešan čovjek. Jer on koji tu i odrasta, zna tačno koje doba dana, doba noći, doba godine, da li kiša, da li sunce, on tačno zna kad riba radi, što bi rekli riba. I sad on vidi jednog čovjeka koji se tu pojavio tako, pa eto, pričao neke pričice, malo je to nešto drugačije nego što drugi pričaju, i sad on njemu kaže, ajde na dubinu i tu baci mrežu, i oni baciše i dogodi se čudo. A Isus njemu kaže, hajde za mnom, jer ćeš od sada ljude loviti. I tu možemo da obratimo pažnju na ovu stvar, kada je Isus ušao u lađu, zamolio je da odmaknu lađu malo od obale. Da odmaknu na jezero. A od slatkoće reči Isusovih ribe su se skupile. Jer kad Gospod govori, sva tvorevina sluša. Jer tvorevina sluša svoga tvorca. I sva ova beslovesna tvorevina, kako je mi nazivamo, koja nema dušu kao čovek, razumnu dušu, sva ta tvorevina sluša tvoga tvorca. Izuzev onoga koji jedin ima razumnu dušu, a to je čovek. Jedini on se nešto buni, nešto izmišlja, pamti. Nema tu, Gospode, brige, nema, ti kažem. A onda se desi čudo. Da bi Gospod nas slovesne, to jest razumne, urazumio. A oni koji su beslovesni, koji su nerazumni, koji ne umeju da govore, da razmišljaju, a to su biljke životinje, njih Gospod nema potrebu da urazumljuje. Jer sva priroda diše i očekuje svoga tvorca da joj se obrati. I Gospod je učio narod iz lađe na Genesaretskom jezeru i rekao ko slatkoće njegovih reči, jato ribare se okupilo da sluša svoga tvorca.
I kaže Simonu, Simone, evo samo da znaš, da čovek ne živi samo o hlebu, nego živi o svakoj reči koja izlazi iz usta Gospodnjih. Jer taj hleb o kome misliš da svi mi ljudi živimo i ova riba, u mnoštvo riba, poješćeš ti, tvoju kući, prijatelju, komšije. Danas, sutra ćete vi to očistiti, usoliti, nešto ostaviti, a poješćete i ogladnećete. Ali od onih reči koje izlaze iz usta Božijih, nikada nećete ogladneti. Ali nikada se nećete njih ni nasititi. Dakle, možete ih pokušati ceo život, kad god hoćete, kad god poželite. Ali nećete biti gladni, a opet s druge strane, nikada vam neće biti dovoljno njih. I kao kad uzmete nešto lepo, slatko usta, što vam se sviđa, pa onako prosto miline počete da se oblizujete, pa da nackate, pa da onaj ukus, što duže zadržite u ustima. E tako izgleda slušanje reči Gospodnjih, ali od strane onoga ko zaista hoće da ih čuje i da ih ispunjava u svom životu. Jer evo vidite, mi slušamo, a nešto baš i ne mljackamo ih. To znači da ih vjerovatno i ne ispunjavamo. Jer da ih ispunjavamo, one bi nam se osladile. Ne bismo bili nikada gladni, ali nikada ih ne bismo bili ni siti. Ne možemo nikada od reči Gospodnjih da se zasitimo, kako god da ih pokušamo, jedemo, slušamo, u životu upražnjavamo, sve smo ih željni i sve su nam slađe. E, takav čovek bit će lovac ljudi. I to je postao i apostol Petar, i ostali učenici Hristovi, i učenici apostola, i učenici učenika apostola, i tako u kontinuitetu, kroz istoriju crkve i ljudskoga, uvek je bilo u svakom naraštaju, onih koji su bili lovci ljudi. Neka bi dao Bog da se i nama oslade reči njegove. Da počnemo da o njima razmišljamo za početak. Da počnemo kroz njih sebe da skeniramo, da vidimo gde smo mi u odnosu na reči Evanđelja. I onda ćemo tako početi sebe da ispravljamo, počet ćemo da živimo rečima Gospodnjim i prosto u ustima bit će nam slatko kao med i neće nas uopšte biti briga da li smo danas pojeli koru hleba ili nismo. A nekoli da li smo ulovili pun broj ribe da imamo za mesec dana. I onda tako, hteli mi to ili ne, ta slatkoća reči Gospodnjih u stvari bit će kao ona slatkoća koja privlači muve, insekte na sebe, tako će privlačiti i druge ljude na Evanđelje Hristovo. Bog vas blagoslovio. Amen.